Početak školske godine u srednjim školama je uvek u znaku pitanja zašto sam upisao baš tu školu i koji izborni predmet izabrati. Odgovore na ova pitanja daju učenici prvog razreda Staropazovačke gimnazije. Jovana Miloš, ja sam odabrala građansko vaspitanje zato što želim više da saznam o ljudskim pravima, želim da se potrudim da drugačiji ljudi budu prihvaćeni više, a mislim da je to, da ću to najbolje uspjeti na tim časovima. Antonina Pekić, ja sam također izabrala građansko vaspitanje, isto zbog toga da naučim više o ljudskim pravima, zato što se zalažem za ljude koji su drugačiji i zalažem se mnogo za ljudska prava, protiv diskriminacije sam i tako. Evica Domanji. Filip Tabaković. Evice, koji si izabrala izborni predmet? Građansko vaspitanje, zato što želim da saznam više o nekim zakonima i o ljudskim pravima i zato sam odabrala baš taj izborni predmet. Ja sam odabrao također građansko vaspitanje, prvenstveno zato što sam i u osnovnoj školi imao taj isti predmet, sam izabrao, a i zato što ćemo raditi neke stvari koje se tiču savremenog sveta i rešavanju problema koji se dešava svetu. Profesorka nam je diplomirani psiholog i mislim da će biti zanimljiv. Ja sam se opredelio za građansko vaspitanje, zato sam se opredelio iz prostog razloga što želim više da saznam o ljudskim pravima i obavezama. A ti si inače? Stefan Pešić. Ja sam Dijana Krneta, ja sam isto na građanskom, ne znam zašto, uglavnom zašto sam išla 8 godina u osnovnu i na veronauku, pa malo da promenim, da vidim kako je i tamo i vamo. Pa. Zovem se Nenad Bošnjak. Ja sam izabrao građansko vaspitanje zbog toga što sam u osnovnoj školi išao svih razreda i ja bih teo malo da promenim, a također i da imam neko novo iskustvo, da delim mišljenje sa drugima i to. Hoćeš da kažeš da si u osnovnoj školi učio veronauku? Da, jesam. Nedeljko Ardal, ja sam izabrao veronauku zato što u osnovnoj sam isto išao na veronauku i zbog toga, između ostalo. Želao si da nastaviš? Pa da. Zašto ste odabrali gimnaziju kao školu? Pa ja sam odabrala opštu gimnaziju zato što mislim da je to najbolja podloga za bilo koji fakultet i ako umeđu vremenu promeni mišljenje, ne verujem da će se to desiti, ali ako umeđu vremenu promeni mišljenje o tome koji fakultet želim da upišem, uvek mogu da se opredelim za neki drugi, jer je opšta gimnazija, u njoj se svi predmeti jednako važni i imaću odličnu podlogu i predznanje. Pa upisala sam gimnaziju zbog toga što je to najbliža škola koja odgovara mojim interesima, zato što želim posle toga da studiram jezike i ne želim da idem sada u Beograd u školu kada mogu u gimnaziju, zato što, isto što je Jovana rekla, imam podlogu dobro za studije. A zašto ste oboje odabrali Staropazovačku gimnaziju? Odabrala sam gimnaziju opšteg smera zato što se moje mišljenje će se promeniti verovatno ove 4 godine za moje dalje obrazovanje i zato što je to najbolja podloga za bilo koji fakultet. Ja sam izabrao Staropazovačku gimnaziju baš zato što nemam ideju za dalje studije i bilo kakvu profesiju, a ovaj gimnazija je najviše rangirana po srednjim školama i to je najbolja prelazna faza za studije razne, a ja imam ambiciju da studiram nešto i da steknem ovde najbolje osnovno obrazovanje. Odmah sam znao da ću upisati gimnaziju, nisam imao nikakve nedoumice, zato što želim da idem na studije, a gimnazija je najbolja podloga za to. Pa ja sam odabrala zato što mi je tu blizu, a kasnije ću svakako ići na fakultet, još ne znam tačno koji, tako da bilo koji da završim, isto mi je, tako da, uglavnom zato što je blizu. Opredelio sam za gimnaziju zato što bi ja htio da nastavim dalje studije, a gimnazija mi pruža veće znanje da bi mogao da se upišem, a i također ne znam šta bi htio da radim u životu, pa sam se opredelio za nju. Ja sam izabrao gimnaziju zato što još nisam siguran šta ću dalje i između ostalog i zbog društva.